Početak kraja korone. Milion vakcina stiže u januaru. Neke vladike počele da hvale Vučića. Božićni dogovor Brisela i Londona. Ove i druge teme iz današnje štampe komentariše sociolog profesor Jovo Bakić. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. I juče je bile priče o tome kako je Srbija treća zemlja u Evropi posle Velike Britanije i Švajcarske u kojoj je počela vakcinacija. To je s jedne strane tumačenje onoga što se juče dogodilo, a sa druge strane mnogi su se pitali da li možemo nešto manje od 5000 doza da nazivamo početkom vakcinacije. Prvo bih poželeo svima koji danas slave srećan Božić, iako je vreme takvo da je za sreću malo razloga, ali svejedno, verujući, vole da proslave i ja im svu sreću želim. A što se ovoga tiče vakcinacije, znate dobro da je krenulo, ali mi ćemo tek videti kojim tempom će vakcine stizati. Po svemu sudeći, to pre leta teško da će moći da se obavi imunizacija većeg dela stanovništva. Tako da u tom smislu ta čitava euforija, inače ova vlast tako funkcioniše, ona pravi euforije oko različitih stvari i dok se zdravstveni sistem skoro raspada, oni slave svoj veliki uspeh. Ali jeste uspeh što, kako oni kažu, Srbija je treća zemlja u Evropi gde je počela vakcina? Znam, ali to je, kako bih vam rekao, naravno dobro je da su vakcine došle, ali to je jako mali kontingent. Dakle, to je sami početak i mi još ne znamo tempo nabavljanja vakcina. Dakle, šta ako, recimo, budu manje količine, kao što je predsednik najavio, nego što će biti, nego što je najavljeno. Šta onda? Pa posebna je priča stanje zdravstvenog sistema. Znate, mi smo u očajnoj situaciji to... Da, juče su Ujedinjeni protiv COVID-a uputili jedno pismo građanima. Takođe danas zaseda krizni štab po pitanju mera za novu godinu. Ono što je takođe juče dosta se polemisalo o tom gestu premijerke, ministarke Kisić-Tepavčević i doktora Kona, oni su izabrani da prime ovu vakcinu. Onda je premijerka rekla da će predsednik najverovatnije primiti vakcinu drugog proizvođača. Da li je to marketinški potez ili potez koji ima za cilj da prosto uveri građane da su obe vakcine bezbedne i kada mogu da prime prvi i drugi čovjek zemlje? Moram da kažem da pozdravljam to što su oni primili vakcine. To je konačno neko odgovorno ponašanje od inače neodgovornih ljudi. Uvek svojim primerom oni koji vrše vlast treba da utiču na građanstvo, jer ako oni prime, dakle vakcina je bezbedna, mogu primiti i drugi. Tako da je to sasvim u redu. Da, i evo spomenula sam ovo što su pisali Ujedinjeni protiv COVID-a. Između ostalog, oni nama daju savete. Pozivamo vas da se prebrojimo. To je naslov tog pisma. I u jednom trenutku kažu isključite televizor ili makar ograničite informacije koje dobijete na kanalima sa nacionalnom frekvencijom i time dokažite sebi da ne pristajete da živite u laži. Nije li ovo neka vrsta političke poruke koja stiže od lekara? I ima li mesta ovakvoj poruci u pismu koja stiže od struke? Ima mesta zbog toga što su oni ljudi u užasno teškim prilikama. 50-ak lekara je po onome što se zna umrlo direktno od korone. I to je strašan gubitak jer nama lekari inače odlaze u Nemačku najviše. Tako da mi svi treba da shvatimo da svojim odgovornim ponašanjem njima pomažemo. U tom smislu kod nas je sve politika. Ali oni moraju sa time da izađu u javnost
zbog toga što ih je ova vlast dovela u jednu gotovo beznadežnu situaciju. Odmah da kažem, nije ova vlast jedina. Ima još vlasti, na primjer u Hrvatskoj, koja je takođe katastrofalno reagovala. U Varaždinu, u Čakovcu, zdravstveni sistem je propao. U Zagrebu još uvek funkcioniše. Dakle, različite vlasti su ovako ili onako reagovale. U Srbiji i Hrvatskoj vrlo loše. A šta je to? Evo, na kraju smo godine, obično se u ovim trenucima sumiraju rezultati. Šta je to što je pogrešno vlast radila poslednjih 9 meseci? Gde mislite da je nastupio najveći, da se desio najveći kiks i kada smo izgubili kompletno poverenje? Najveći skandal je bio 26. februara. Kada su izašli i rekli da je to najsmešniji virus u istoriji, kada su slali žene u Milano u šoping. Dakle, to je bio najveći skandal, svakako. A onda je posle toga usledio niz grešak. Dakle, posle najsmešnijeg virusa, odjedanput policijski sat neviđen u svetu. Pa stari ne smeju uopšte da izlaze. Dakle, iz jedne potpune neodgovornosti u paničnu reakciju. Samo to se jedino panikom može objasniti. Dakle, sve zatvaramo. I onda, naravno, kad sve zatvorite, malo usporite virus, pa onda ide predizborna kampanja, puštamo sve odjedanput. Dakle, vi imate niz cik-cak poruka gde zapravo su građani dovedeni u situaciju pokusnih kunića. Prvo im se kaže idite, kupujte u Milano, onda im se kaže ovo je katastrofa, nema dovoljno groblja za sve koji će pomrti, onda idite na izbore, sada opet je sve panika. Dakle, tu vidite jednu potpunu neuravnoteženost. I to je najverovatnije u skladu, pošto ovde sve zavisi od volje jednog čoveka, sa psihičkom nestabilnošću samog tog čoveka. Ali mnogi će reći, pa da, ali ovaj virus jeste nepredvidiv, vi zaista ne znate, smo očekivali tokom leta, svi su govorili kad dođe leto, visoke temperature, on će da utihne, kod nas se desi obrnuto. Nisu svi govorili. Profesor Radovanović, dobro se sećam, rekao je da on ne vidi da je virus oslabio. To je rekao dok su njegove kolege iz kriznog štaba govorile da oni očekuju da će tokom leta oslabiti, tako dalje. On jeste malčice oslabio, ali tu se vidi odgovornost ljudi koji rade u kriznom štabu. Dakle, ako vas političar ne sluša, vi date ostavku. Evo sada u Hrvatskoj vodeći stručnjaci su dali ostavku i rekli politika ovde određuje, mi tu nemamo šta da tražimo. Dok njihova šefica kriznog štaba poziva u crkve da se ide kao velika vernica zbog Božića. Dakle, tu vidite primer neodgovornosti. Skoro nam se uključio kolega iz Nemačke koji kaže svuda odlučuje politika. Dakle, zar nije uvek struka ta koja će da da savet, svoju preporuku, ali ipak nosioci najviših funkcija, oni moraju da imaju najveću odgovornost. Tako da će oni na kraju odlučiti. Pa naravno da politika uvek odlučuje. Nismo li možda prestrogi? Dakle, on kaže da i u Nemačkoj se to isto dešava. Ali je pitanje koliko vi uvažavate sud struke kao političar. Pitanje je da li donosite racionalne odgovore na krizu. Dakle, škole trebalo je da rade što je duže moguće. Zašto? Zbog toga što je izuzetno negativan efekat daljinske nastave. Efekat koji će se u godinama koje slede videti. Ali opravdanje je, zar nije primarno da zaštitimo zdravlje deca? Jeste, ali su deca najmanje ranjiva kategorija kada je COVID u pitanju. S druge strane, šta su u Nemačkoj radili? Na svakih 20 minuta luftiranje
učionica od po 10 minuta. Dakle, svuda radite racionalno. Racionalno, sistematski, organizovano, a ne ko bezglave muve. Ponašanje kriznog štaba ovde je ponašanje bezglavih muva. Ali opet takođe može bude opravdanje, nisu imali vremena, kriza vas iznena da pogodi, dakle, nemate vremena za pravljanje neke strategije kako da delujete u krizi. Epidemiolozi uče kako da deluju u krizi. Ako oni ne znaju, ne znam ko zna. Problem je međutim i taj što su kod nas epidemiolozi u manjku, kao posebno anestezijolozi, dakle, kod nas čitave specijalizacije nedostaju. Recimo, moja kuma je pre 3 godine i cela porodica otišli su u Nemačku. Ona je epidemiolog. Kada je bila poplava u Obrenovcu, ona je bila zadužena da tamo ne dođe do epidemije. I to je bila vanredna situacija i to je bila krizna situacija. Niko ne zna, niko se ne priprema za konkretnu krizu kada poplava odnese sve u Obrenovcu, kada napravi totalni haos. Ne, morate da delujete tada u tom trenutku. I, kako da vam kažem, oni su školovani za to. Dakle, svaka struka treba da nosi odgovornost, kao što ja nosim odgovornost ako sutradan neki sociolog ne zna osnovne stvari, dođe u školu, predaje, pa mu se bolji đaci smeju. Zato se kod mene 6 teško dobija. Zato što onaj kod sa 6.00 završi studije, mora da bude profesionalac. Građevinski inženjer koji ima 6.00 mora sutradan da napravi most koji neće da se sruši. Isto tako, sociolog sa 6.00, on mora da zna osnovne stvari sociologije. Ne sme da bude neznalica. Dakle, to su pitanja ozbiljnosti čitavih struka. I zbog toga, kažem, daljinska nastava je iznuđeno rešenje, vrlo loše. One će svoje negativne efekte tek da pokaže. Koje mislite da će o tim negativnim efektima, o svemu tome, šta će tek uslediti kada se korona suzbije ili kada se završi? O tome se malo govori. Šta mislite da će biti posledice od našeg mentalnog zdravlja i stanja, od tih propusta u školstvu? Šta mislite, šta će nas tada sačekati sve? Mislim ovo što ste prvo pomenuli, mentalno zdravlje, da je najviše pod udarom. Jer ljudi su izbačeni iz redovnog obavljanja poslova i onda labilnije ličnosti mogu lako da ispadnu iz koloseka. Dok ovo traje, oni će nekako uspevati, ali onda kada dođe do popuštanja, verovatno će dolaziti do pucanja labilnijih ličnosti. Da se osvrnemo i na to kako je delovala, evo, kad već na kraju godine i sumiramo rezultati, kako je delovala opozicija svih ovih 9 meseci i šta mislite? Često ljudi govore sad je potrebno jedinstvo kada se ovako nešto dešava u zemlji, kada se borimo sa ovakvim neprijateljem, treba da budemo jedinstveni. Juče se opozicija takođe oglasila po pitanju vakcinacije. Dragan Đilas kaže naravno da bih to uradio ako bi uticalo na građane da se osjećaju bezbednije da prime vakcinu. Lutovac kaže odgovorni moraju da deluju u skladu sa javnim interesom. Dakle, komentarisali su ovaj gest javne vakcinacije. Dakle, kako vam sve izgleda ovo? Dakle, prvo je Savez za promenu nestao posle izbora, sada i udružena opozicija je onako na klimavim nogama. To je očekivano. To je očekivano. To su raznorodne stranke. Ne možete... Ali imaju jedinstven cilj. Imaju jedinstven cilj. Nije li on dovoljno? Veliki deo njih je bio u Demokratskoj stranci. I tamo su bili u neprijateljskim odnosima, u različitim frakcijama, dok je ta stranka bila moćna. I naravno, kada je izgubila moć, došlo je do pucanja stranke. Oni su osnivali druge stranke i svaki je osnovao svoju stranku. Demokratska stranka je maltene pred izdisajem. Prema tome,
sad očekivati od njih, pošto su već jednom bili na krv i nož, recimo Vuk Jeremić i Borko Stefanović, sad oni treba da budu zajedno. Kako? Ili Đilas i Jeremić. Kako? Pa jedni su druge izbacivali iz stranke. I sad kao treba da, naravno, zajednički neprijatelj, u ovom slučaju Aleksandar Vučić, može da ujedini. On jeste integrativni činilac. To je i Slobodan Milošević bio 90-ih. Ali ako vi imate izrazito loše odnose, kako očekivati da ćete moći iskreno da sarađujete? I onda ste videli one razgovore tajno snimljene. To su bile smejurije, ali to je sve očekivano. To je naša politika. Dakle, ne gajite iluziju da će se opozicija konsolidovati do izbora 2022. Pa sad sve zavisi šta znači konsolidacija. Otvaranje možda jednog fronta. Prvo sada treba za te razgovore sa evroparlamentarcima da možda izađu sa nekim jedinstvenim stavom. Tu već je sada problematično da će izaći sa... Za mene su to sve lažne dileme, kako bih vam rekao. Čitav taj razgovor je smešan. Sa evropskim posrednicima. Pa Aleksandar Vučić zamlaćuje i evropske posrednike i opozicionu javnost i samog sebe i čitavu javnost. Dakle, to je zamlaćivanje, to nema veze sa životom. Pa kako evropski predsednici dozvole da ih, kako vi kaže, da bivaju zamlaćivanje? Oni žele da budu zamlaćeni. Oni to žele, jer... Zašto? Što ime to ih? Pa svi glume da nešto rade. A u stvari... Svim odgovara status quo. Pa da, prolazi 8 godina u jednoj autoritarnoj vlasti i sad će mene neko da ubedi da evropski posrednici za 8 godina nisu videli da je Aleksandar Vučić autoritarni vođa. Ako nisu videli, znači su debili. A pošto ne verujem da su debili, oni se prosto prave ludi. Pa možda zato što vide i ovo što se dešava na drugoj strani, na opozicionoj sceni, gde ništa nije... Znate kako i... To je ono što je u jednom trenutku Varhelji rekao, mi možemo da pomognemo vama ukoliko, ali vi prvo vi morate da pomognete nama. Dakle... Pazite, imam dovoljno godina da se sećam veoma dobro i režima Slobodana Miloševića. Taj režim je pao kada je Zapad odlučio da da dosta novca u njegovo obaranje. Pre toga Milošević je bio garant mira i stabilnosti na Balkanu. To je sintagma koju su koristili u Evropskoj uniji posle potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Dakle, Milošević, garant mira i stabilnosti na Balkanu. Prema tome, Evropska unija je jedna cinična, oligarhijski organizovana zajednica koja gleda sebične interese i od nje ne treba ništa očekivati u smislu toga da oni sad nas vole pa će da nam nešto pomažu i tako dalje. Ako mi sami sebi ne pomognemo, niko nam neće pomoći. A njihova pomoć može da bude i rđava. Dakle, kada dođu pa se ambasadori ponašaju kao guverneri, kao što su se ponašali posle 2000-te, onda je to vrlo katastrofalno za zdravlje jednog društva. I naravno, na kraju dobijete ovakvu vlast, ovakav režim koji je potpuno katastrofalan, koji sad nagoveštava promene u krivičnom zakonodavstvu. I šta sad, Evropska unija će reći, a ne, mi zaista se ne slažemo sa tim što će oni promeniti krivični zakonik. Da li, ja mislim da ta inicijativa, da su advokati i mnogi pravnici rekli da je to nemoguće? Moguće je. Moguće je. Pazite, Hitler je doneo Nirnberške zakone. On je po zakonu Jevreje diskriminisao. Tako isto ovde po zakonu ja ili neko drugi može lepo otići u zatvor zato što je konstatovao činjenicu da se sin predsednika druži sa mafijašim i da je samim tim predsednik u sukobu interesa. I sad,
Da li sam ja rekao istinu? Pa naravno, jes. A da li mogu zbog toga, ako promene zakon, završiti u zatvoru? Da, mogu. I to vam je Erdoganov put. Erdoganov put. Dajidža Erdogan i stric Putin tako već rade. Pa može i mali Alek. Dobro, i za kraj da vas pitam, gde ste vi stali? Da li ste uopšte stali sa svojim političkim delovanjem? Nismo stali. Mi u Partiji Radikalne levice radimo. Samo što je korona takva kakva je. A šta radite? Pa evo, recimo, imamo glavni odbor za koliko sutra. Ali ključna je stvar što ne možemo terenski da radimo onako kako bi trebalo, zato što ne možete dovoditi zdravlje ljudi u opasnost, ugrožavati zdravlje ljudi zbog svojih političkih ambicija. To prosto ne ide. I tu je takođe problem. Ako vas korona zakoči, tu je svaki politički skup problematičan. Imate li planove za izlazak na izbore 2022? Pa oni se prave. Oni se prave, a da li ćemo, kada, kako, to će sve partijski organi da odluče. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama. Hvala vam na pozivu. Jovo Bakić,